pokazali smo se. Omiljeni, kako jedno s drugim. Mirko i Slavko. Ivica i Marica. Da, Ivica i Marica. E, daj to. Ćao. Kako ste, Lutko? Evo, dobro ti. Da. Evo, došlo da im šta radite. Jednu, ej. Nerviraš. Radite nešto ili ne radite? Gospođa Milice, kako ste? Dobar dan. Kako ste? Hvala na pitanju, sasvim dobro. Slušaj ova deca. Ti izgledaš sjajno. Hvala. Deca čuju i prođu. Ali ne reaguju. Ne reaguju. Ja, gde si mali? Znaš, Goco, vođa nam ništa ne valja, ništa organizovo nije. Sve pusti, sve zapusti ovo. Ništa. Stvarno? Lažu, pa Goco, znaš da sam ja ovde... Ovaj Herkules... Dobar dan, izvinite, molim vas. Šalim se. Vi ste nova učestvena. Ej, Munjo! Ja sam Goca, vi ste. Znam, čula sam jako lepe i divne stvari o vama. A ja o vama ne znam. Kako se vi zovete? Slađa Lazić Blinda Porschelina, Lamborghini. Ja sam Maserati, vi ste postali. Lamborghini. Lamborghini? Da. Da, baš ste, baš ste. Jesi joj farbala pomala na prame nove si radila. A imate ovaj pojačanje? Dobar dan, kako ste se? Nije loše. Osvajaš, a? A, pomalo. Krenuo si u akciju, a? Imamo veliki vulkanski talas koji nam je pristigao sinoć. Ko će s kime, ko će s kime? O, dobar dan. Kako ste? A boga mi i ti bez elite. Bila sam nisu. Šta nisu? Isteklo vreme. Opet? Da. Mada prošli put... Što se ne boriš? Pa borili smo se, evo dečko je čekao reč. Njih dosta. Pa kako? Kako si ti, dečko? Nikako. Pa što si nisi izborio? Ali dobro, sad je u odobrane tamo, pa malo možda me zaštiti. Pa ja sam dobro uvek. Gordone, ili imamo sada sam? Jeste, sad malo da prođem imanje, da vidim šta je i kako je. Dobar dan, kako ste, gospodine? Je li ima ovde nešto ovako? Leva ruka, desni džep, nema? Nije, nema, dobro. O, dobar dan. Kako si mi, Butko? Ja sam spršao 2 kile. Jesi, kako da ne? Ja sam tako u Nemcu, jedli cijel dan salatu. I vode. Gde si? Šta radi Džekta? Reci, pa zove Đole kralj. Ja, to da je kažem, a? Da. Ja... Da pevam njene pesme stano kad se kući. Ajde ti sa mnom levo. Dečak ili devojčica? Dečak, ja? Dečak. Mene iz rogu prošle nedlje. Ba dava sve. Odmah vašar i vašar. Ej, ja diskoteku čistim. Sad ćemo da se dogovorimo. Vašar, posteljine, krpe. Dobar dan, kako si ti? Dobro. Si dobar? Dobro. Dobar dan. Kako ste? Kako bori? Snalazite, dečko. Pa evo, hvala Bogu, trudite se, ne? Trudimo se, maksimalno imamo neki problem. Kako ste vi? Imate lepu frizuru, vi kao Dušica, naša voditeljka. Sličite na nju, da, sliči na Dušicu. Ne, Dušica liči na nju. Ima i toga. Ali baš liče, gledaj, volim ti ta frizura. I ona, bre, hollywoodska glumica, ona plava. Sa ton ili bez ton, taj. Izde to. Imaš jedno, snimila reklamu za Dior. Jeste, osim što imam ovde čistačica. Čistačica sam si ja. Pa neko mora. Pepeljuga nije bila princeza dok nije kupila celu kuću. Jeste, da. I ja isto tako. Čistila, ribala, radila muža krave. Ja i Pepeljuga. Znači da nisam štrokavac kao ja. Jeste. Musi ja. Imam dobru ekipicu. Čistunci, kuvari. Sve sam ove normalne. Kako oni to propaste. Jeste, pa mi za oni kući imaju kuhinju. Buco, propadu ribaju ću. Propade. Nokti otpali. Pa verujem. Gde je ovaj moj vođa? Što si tako kratki šorc bukao? Reklamiraš robu tu ili šta? Evo, zgodne noge, kao lepa brenja. Pa, majke mi. Hoćemo da idemo. Pa idemo, evo, redom. Prvo da vidimo kakav vam je... A bolje spolja da idemo. Pogledaj ovo. Gledaj. Nije strašno. Kako nije strašno, pa? Nije strašno. Dobro, to ćemo da... Gledaj, to će morati lepo frižider da lepo obvedete, razumijem. Šta je tamo ono? Puno je neka salama. Kuhinju, nemoj da ste mi upropastili dole da voda curi kada prelima. Ne, čiste, stvarno čiste. Znači, od toga ću da popiznim i ožučit ću od toga. Ne, stvarno čiste sve. Ne voda da curi, ona sudove da se gomilaju. Čiste, stvarno čiste, nema šta. Eto, dobili ste činije, posude, tanjiriće. Šta radiš, mali? Imala sam sad veselje, ga sad radila neki tvoj rod ode, kaže, za oko. Ozbiljno? Da, ali nemam pojma kako se zove. Ali su grujići? Ne znam. Ja imam drugare. Dobro, pozdrav za moj rod. Šta si kupio? Iz opo. Kupili smo džoger. Džoger, dobro. Kupili smo hemiju. Dobro. I uzeli smo, i prosto imamo metli. To ne možeš otvoriti, ne znaš šta. Ovo izgleda samo...
Vidiš, dobili ste tepsije. Ali Bože, sve imamo svega. Tanjira, svega imamo. Šta vam je ovo? A to je neko za salatu, ono, kao nešto. A, balsamiko. Ma da. I ovdje imate svašta. Lepo, ha? Lepo. Čisto, nije uopšte ove žene čiste, stvarno nema šta. I muškarci ovi. Svak za sobom kad bi radio. Šta je ovo tu? Pepeljare. Dobar dan. Kako si, Miljana? Što si lepa? Si dobra? Onako. Pa čula sam. Nemam bubicu, to tako se kaže da duši. Još dva dana ne donosam i ne znam. Možda vam pisala, možda sam kaželjena. Mada moj glas se daleko čuje. U šoku, uplašena, znaš, da ne mogu da spavam do 15, do 10 ujutru. Šta se bojiš od Marije? Šta će da kaže, kaže, gotovo. Svašta sanjam. Nemoj stresove da imaš sada. Malo se prehladila. Dobro, to je vreme tako, ovi dva dana bilo loše vreme. Ti kako se kako... Dobro sam. Dobro sam, došla sam da im kako vi šta radite. Evo. Šta da radiš, tako valjda suđeno? Nemoj da sekiraš, šta sekiraš? Vidjet će šta će biti. Pa ja znam šta će biti. Ti će da rodi, da. Tu je. Rešila se. Da. Čvrsto. Stavio sam na korpu i došao sam na tašu. Šta da radiš, ni prva, ni poslednja. Ja sam bija iza ugru. Nadam se da će zoga ubrzo da uđe. Ne možeš. Ne mogu sada. Lakše će ti bude kada je pored tebe. A neće da praviti gluposti? Ne, više ne. Neće da praviti gluposti. Više ne. Zato je ti bude djevojčica. Da. Šta bude, ne izgleda zdravo. Ja bih više vola djevojčica da bude. E pa dobro, lepo je da imaš jednu i drugu. Još juče uzela Mahinovnu i ono Barbie, znaš, onu kapicu i one Barbike. To znači da će djevojčica da bude i obuka. Da, imaš da se prolepšala. Prolepšala. Možda bude. Gde je ovaj dečko? Ko, Lođa? Dobre. Terza. Samo mi se gubi. Šta, Božo, ti radi? Kako si? Olično, vi. A se slušaju ova deca? Je, evo, očistili. Sve si to evo organizuješ. Dobro su pa. Ovo naše nije. Svi su dobro, da. Naše nije, ja sam bio zadužen za ovo, ja sam svoje čistija. Stvarno? Mi smo jučer, naravno, samo nam kažu. Pa Bože moj. Jučer smo samo Gastos, ja i Keti. Evo, Keti, Gastos i ja smo počistili celu kuću posle žurke. Svi su spavali. Sto, ne da sve. Čistite, neću da držim sastanak ovako. Sve, Gafa, ko je prosao kafu? Ne, pojma, ja ne pijem kafu. Milica Dugulić? Da, ja. Ja sam prosila kafu, inače pijem Nes. Sedi tu žena. I gospođu Džekvo, jutro samo nas troje. Šalim se. Napada ženu, ni krivo, ni... Ajde, ti, pospremi taj sto. Ja jučer sam sve sredila, sad opet ja. Sto, ajde, dečko, halo. Ajde, stvarno, šta je ovo? Pomogni to. Obrišite, oču lepo da bude... Pogledajte, šta je ovo? Jel ja treba da idem za vama? Pogledajte, šta je ovo? Sastanak za vašim stolom. Ajde, Goca je naredila. Šta je, samo Keti i ja čistim u ovoj kući. Čisti. I Mima isto. Ja sam odabranima. Pa kakve to veze ima? Za sto, nema to veze uopšte. Molim? Hoću samo očistiti. Pa će da čistiš ti? Hoću. Ajde, da vidimo. Prošle godine si plakala, prošli put, kao Damirov Zelenko, sram te bilo. A na što sam plakala? Da pereš sudove. Pa, ajde one tanjire i čaša, ali one šerpe i one masne tepsije. Nema veze, sam mislila da sam to prala. Ajde, obrišite ovaj sto, lepo da se drži sastanak. Ja sam juče celo sto. Sto, a ne da mi bude ovako štrokav kao da sam ušla u svinjac. Dobro, kako si ti? Da, dobro. Šta je juče, prekjuče, evo, aj kaži, ko je brisao ovdje baci bre? Žene, pa šminka. Ko? Debili. Žene. Ko? Debili. Evo, brisali ste šminku i tu ste bacili. Goto, ja se ne šminkam, juče sam se našminkala, ali sam bacila. E, sad ćemo na sastav. Nemoj, nisam ja. Ali ja se nisam šminkala 7 dana. Što bi rekli naš narod. 8 dana se nisam šminkala. Pogledaj ovo. Svaki dan je Goto to tako, svaki dan. Gledaj! Žene, nokti, kosa, kako ti je sramota, juče kuća bila blisala, klope ste imali vize bilju pre. Dobre, ali vidi ovo, sve nokti. Gledaj! Vidi ovo, kose. Šminku, briše i frkete. I frkete i bakate. Juče je bilo sve počišćeno, ovo danas već ovako. Juče sam ja i Keti, sve smo i Gastos nastrojeni. Sad ću da uvek dvoje redara niko nije htjela čistiti. I da ide da gleda ko šta radi. Šta su one krpe silne nakon tamo? Oni svi spavaju, mi čistimo. Dobar dan, kako su? Dobar dan. Šta radiš? Pinka? Onika nije bilo ovako. Koliko? Ne znam.
Da drčeš nešto? Pomalo, pomalo. O, mora. Pa šta? Dobar dan, kako ste? O, dobar dan, kako si ti? Evo. Što si lepo pocrnila? Da. Što si pocrnila? Pa šta ću, dva mjeseca na moru, nije mi bilo loše. Nije ti bilo, pa da. Mnogo da ti kažem podarak. Gledaj, uši čisti, baci ove od ušiju dole, one šta piće. Fuj. Sram vas bilo. Ko je bacio te štapić od ušiju? Ja. Božo, si ti? Nisam ja, neću. Nemoj molite da si ti. Nisam, neći si ja sa tim, ja tulac, oni. Ne. Oni valjak. Valjak? To ne valja, nije dobro za uši. Probije bub lopnu, pa ne čujete. Ja je vodno jutro s kuhinju, evo petite. Dva sata smo pravili suši, skupljali se. Da, neki dan sad nisam ni spavao. Gle, čiji je ovo peškir ovdje? A čiji je peškir ovdje? Čiji je ovo? Od gospođenih. Šta? Veruga moj, tamo peški. Čije to? Pa nije moje. Čije, ne. Čije, bre, kako ne vidiš kod tebe ko baca tu? To nije bilo do pre pola sata. Bože, sačuvaj. Te mili ga, tri. Šta je ova krpa ovde? Nečija majica pala. Neću da vidim nikakve krpe. Ova krpa. Bacite tu majicu. Šta, čije to? Čije ovo krpa? Čije, pičku materiju, čije? Pa, vrati od Katarića, ne vredio. Samo na onu stvar nisam. U vama je sve. Šta, nedelju dana? Šta će da bude za dva meseca, tri meseca, devet meseci? Joo, čuć. Daj Bož da... Štikle, lepo, štikle, čije ovo? Ovo je nešto kaže. Koja? Ta visoka jedna branka. Ta lepo da složi cipele ovde. Pogledaj. Kad pre ste isprljali posteljinu, bre? Pa ona može služiti. Kad pre? Ima srca, ja, kad pre? Gledaj, maramice oko njenog kreveta. Daj, zovi mi tu, čije taj krevet? Ajde, zovi tu brzo vamo da dođe. Ko tu spava? S tu bosugu. Pa šta, ko može da spava, Sara malo? Taj, ko je ta? Dovedi je vamo. Ispalo ti nešto, Rozo. Uletim. Ko spava ovde? Evo sad ću doći. Bre, ova bre. Metla. Ajde, ta bre. Evo. Gospođo, vi spavate ovde? Da. Moli vas, u buduće da vodite računa. Gledaj, maramice, patike. To nisam ja, cipra, ovo su moje. Stikle, nema veze, ti dođeš ispred svoje kuće, ispred tvoje, meni liše lipa napolje. Evo. Lipa pada, liši i sad ja kažem, to nije moje, ja mene ne interesuje. Okay. Lipa napravi kaos. Ne smemo, ovo samo gore, jel negdje? Lipo. Ne ovde, tu ne sme. Lepo da složiš. Pa ja sam lepo da složiš, ali lepo složiš, a ne ovako sve raštrkano. Ne, ona mi skače kad ustane, ne spam vidiš sama. Ovo, ne spam ne ja tu sama. Molim? Stava još jedna devojka. Sara, ja sam to lepo složila. Znači, svako ispred svoje kuće mora da očisti. Dobro. Ja sam to već složila. Evo, gledaj maramice. Zašto bacate? Gledaj. Ko? Kad brže bolje ove papuče? Gledaj. Evo, bacit ću. Nosite kad uđete. Mora da se radi, jel tako? Pa gde ne mora da se radi, bre? Gledaj. Ovo je slika i prilika. A tek ovo, gledajte iza tamo. Kaj brže bolje, bre? Ovo je užene. Pogledajte u čošku tamo. Sve. Šta kažeš ti za žene? Žene, bre. A Instagram? Pa mi se sigurno ne šminka. Na Instagramu su kao ribe. Instagram gori. Pogledaj. Prsti. Moj Terziću. Sad će bude riba. Nema. A i mi svašta. Ja sam tako je god. A ja sam sa jebem. Ja sam tu materinu. Ja sam kao žiža stavio katanac na onu stvar što kažu ljudi. Jesi? Da, da. Sigurno. Pa normalno. Ja više ništa ne jebem. Jer su neuredne. Kako? Bol me turac. Ko zna? Samo napolje. Čije to tu? Ovo je garderober je jedan. Čije ovo? Čije ovo? A jo, kurac. Gledaj šta je ovo, brže bolje, gledaj. Ma katastrofa su užas. Šta je vama, tri normalni, bre? Ovaj garderober je užas. Jest. Moj je najbolji. Ovdje, ovdje je deset dana ste unutra, bre. Ja sređam sve. Čije krpa, čije te krpe, krpe, dronci. Gledaj šta je krpe. Evo, za uši ovo, vidi ovo ovdje. Brus. Ne može, to je mali. To sve lepo da počisti. Zato muškarci su 10 puta uredno. Da, uvek su bili. Neverovatno. Gledaj. Neću da generalno. Katastrofa. Od nekih. Evo, opet ove zove. Čije? Jao, ej, majke mi. Pa ja ne razumem. Pa tu uzme... Čije ovo deo? A gle patike u stvari. Vidi patike. Patika u stvari, bravo. Ko? Evo, vidi u stvarima. Dobro, ajde, još čene. Evo, za uši, gledaj ovo. Čije ovo ovde? O, Sare, mali. Daj tu, dovedi mi tu Saru, pičku materiju, Sara i sve. Nego da se ne uplašiš. A taj nije dobro. Šta nije?
Pa šta treba ušla unutra ako nije dobra? Ima institucije napolje za te koje nisu dobra. Pa mi svi generalno nismo dobri. Da, niste dobri. Ste trčali luđite unutra. Ja jesam. Ne razumem. Goco, ti znaš da sam... Sad niste dobri. Stabilno. Šta niste dobri? Pravite se. Nego se pravite da niste dobri. Evo se. Devojčice, ovo sine ovako ne može. Pa to je pošto mi non stop tumbaju, traže stvari da pozajme, onda sve ispadne. E pa tako je dođe. Ovo nije moje, ovo nije moje. Vidi, vidi ovo. Ovo nije moje, ovo je moje. Lepo to da složiš, evo ove štapiće zuši, evo ovde štapiće zuši. Štapiće zuši su sinoć bilo unutra, ću ko mi dira po tarama nekada, nema ti pas dobro. Imate pasaće dole, tiš. Da, daj malo to sredite, bre. I ovo. Ne možete da bacite prljive stvari. Na burek, ovdje, na burek, neki smrdi. Ona je ubuđala i ona je ostajala i znoj, ona je. Maramice! Šminke, šminke, dole, krpe, evo. Gledaj. Slika i prilika, elita. 10 dana samo ste ovdje. Ali Gocu, to je elita. Ma ne interesuje me, bro. Svako oko svog kreveta da je počistio. Naravno, to se podrazumijeva. Ola, svako oko svog kreveta. Da vidite kako i svoje stvari u garderobu. Da. A ne samo da vatate zjale po ceo dan. Džekna, Bože, prosti. Kakva džekna? Molim? Sve što tu smo naši. Ja čistim, razumeš, čistio sam ja, čistio gastus, razumeš, napunio sve. Ne interesuje me ko je čistio, to je otišao. Jeste vidjeli mog čupavca? Ne čiste, uplašio se ja. Džabe ti njima govoriš kad to... Hoćemo dalje, Goco, da imamo kupatilo jezivo. Na levo uđe, na desno izađe. Glede. Evo, dajte ovo, daj metlu, ajmo. Pogledaj kupatilo. Pogledaj ono tamo. Gledaj brže bolje. Majke mi 10 dana, bre, da ste vi normalni, bre. Pogledaj ovo. Oco, molim te, uzmi zaduži ti. Ti kažeš, ti radiš. Znaš šta, ja njih ne poznam, ti bolje vidiš. Ja ću da ti kažem, a ti da im kažeš, vi mora da radite. Oco, tako od prošle godine su veće štroke bile. Ko bre? Živamo, molim te, gdje ste bile 10 dana ste ovdje, ste vi normalni? Bule kupatilo, šta radi? Nisam, ja sam non stop odabran. Pa idi gledaj bre! Decede stvari nego ostavljaju da se suši... Gledi, 10 dana ste ovdje. Šta će da bude 2 mjeseca, 3, 5 i 10 mjeseci? Slušaj šta smo uradili. Već izurniš to imanje. Prošli put sam te pitao za dole, za tuš. Skinuo sam odavde tuš, stavio sam dole, a ovdje se tuširamo s onim od gore. Da. Znašno si se, bravo. Ajmo tu. Da. I ovako ostavljaju. Nemaju mjesto, nemaju krevete. A šta će ove prazne limenke ovdje? Ovakve kreteni. Još samo da zapale cigare. Skupljaju, hoće da prave nešto za treniranje. Aha, za ovo. To poštuju. Da, ovo tamo, evo ovaj matori. Matori ovaj jarac. Koji bre matori jarac? Onaj pera. Evo, pogledaj, on spava tu mjesto da složi to, on ovako ostavi. Matori jarac. Gledaj, gledaj, molim te. Time se pokriva. Šta se pokriva? Te kapi. To je njegovo? Da. Šta, došli iz Amerike? Šta da, ja sam u Americi. On je jako veliki fan Elvisa. Slušaj, mi mu dajmo da se obuče. Ko je taj? Matori, Bera, inženjer. Ne, on je sede koste. Da, mi ga tu oblasti. Šta će oblasti, nema ništa. Uznaš ako smrdi. A više mi je mukao ti tako. Smrdi, nije ovaj doba, nije ovaj doba. Taj koji kurac nije doba. Ne kupa se, čudno. Gledaj ovo, ajde, ko je ovo jeo i tako stavio? Sad ću ti ja reći. To je danas bilo. Ja mislim da je mali Peja. Evo, juče, mene je bilo samo te mafine, yes, šta niste, kolači, ima ljudi. Evo, lule, evo. Da, šta si ovo jeo što se stavio? Ne, lupa, ja nisam bio uopšte u kući. Pa gdje si bio, ko je jeo? Oco! Ćao, Jeco! Druga žena sam. Da, nemaš nalu, inače pusti, skupi muve postoje. Terza, mogu ja s vama, ja sam u njih. Hoćemo, daj da je Goco. E, vidi ovdje... Evo. Pio sok, ostavio, jeo ove čokoladice. Vidi, molim te šta rade ovamo, gde jedu, stavljaju ove za nokte. I nokte stave. Krpe bre, svaki čošak krpe bre. Ma bacaju da je stignu. Šta ti krpe bre? Ma sad ćemo da im očitamo lekciju. Gledaj, ovi što puše ovde. Sve pušače. E, sad sam ja čistio malo pre. Ovde je bilo sve. Obradovićka, Spasovićka, Nikolićka, sve one. A evo i tri, evo i ove tri. Oca mene zna džabe Kenjus. Molim, pa šta ako ti zna, gde bacaš cigare? Gledaj ovo ovde. Slušaj mi. Vidi ovo ovde. Znaš kako je bilo opušak, evo vidi čistio sam. Kunem ti su sve na svijetu, još prije tebe, jutro su 11. Ovo sve, ajde nisam pušač. Strašno. Ej, 10 dana, ne mogu da verujem.
A užas, žene su katastrofa. A kad će meni da budu noći? 10 dana vi ste izurnisali i manje. Mićo, gde si Mićo? Se kupao? Jesam. Da. Kuća katastrofa. Pa da, ništa. Katastrofa. Šta ti radiš? Evo. Če da radiš nešto? Oko svog kreveta da ste počistili svakako. To da. Dobar dan. Kako ste vi? Kako da, dobar dan. Ja kako izgledam tako sam. Vi izgledate jako lepo, mogu da vam kažem. Imate jako lepe slike. Hvala. Jesu nove? Pa nisu nove, nisam stigla. Polovna. Nisi stigla. Sljedeće godine, da. Sljedeće godine ćemo stići. Ovo je bilo digla malo. Da, samo malo smo digli. Samo zategne, znaš. Da. Čekaj, tu si radila za tezanje kao tako? Da, dobro, hvala Bogu. To su vam lepe minđuše. Jeste, da. Možeš ti ti lepe? Da. Kakve sisa ko slađa? Lepe sise ima. Nema šta kod mene. Sve je lepo. A lupenca? A to, s njenim tata se zabavljaš, njegovim tata? Ne, ne, ne. Stano nas mešaju. Da, stano. Ovo je Danilo. Ja se ne zabavljam, ja sam samo reklamnolice. Da, govorim ono samo Danilo. Reklam, da? Tako je, da. Za njegovu autokuću radiš, reklamiraš automobila. Tako je, za njegovu, da. Pa da ti kažem, košelina, blindarina, pičke, materine. Da si vidjela onaj zeleni kako se... To je realno da reklamiraš onaj pol. Ovako se vrata podižu. E, ta, svemirski broj. A koji je to auto, slađa? Dobro, naravno, ali da znaš. Koji je to auto? Neka Bembara, 220.000 evra. Paš kakav je, taj bi volala da dobijem. Pa dobit ćeš. Zeleni. Kad izađeš odavde, kupit će ti neko valje. Pa normalno. Treći put. Koji ti ovo put ulaziš? Pa slađe, ako ne kupi nijedan, nađi dovoljku. Sad ako ne, onda nikad neće. Da. Ali što? Kupim samo sebi. Kako? Kupim sama sebi. Pa sama sebi to sam mislila. Sada ako ga ne kupiš, nikad neće. Ulazim za to, borim se. Ja nisam sponzoruša, ja sam materijalista i to su dva različita polja. A materijalista je žena koja gradi, koja se bori za sebe i koja naravno zarađuje za sebe. Da bi tako nekom tajfunu, tajkunu rekla, ajde mrš od jebe. A ne, daj vrati kola koje sam ti ja kupio. Kako da neću? Sad imam svoja, pa spavim u sport, sam bum, bum. Tako radiš. Tako, od sada samo to razmišljanje. A onda nema što si izbacila grudi, što si ovo, što si ovo. Depresiju se, nema deset, nema deset, nema jajte. E, sad ćemo da je. E, pa sad će da bude jajte. Morate da im kažete, morate im pevate, oj, dole, dole, skini. Ovo je mali dobar za kokoške. Ovo je mali. Jao, ba, gde sad šta? Čuba, čuba. Ovo je čuba, mali za kokoške, odličan. Pravi peta ome. E, taj mali čuba na tužnu neku životnu priču sam čula. Da, ali je kockar. Ne, ne, ja sam omiljeni. On usuflira. Evo, brže, bolje ste ovdje sve zaprljali. Ja sam... Pogledaj im sto. Kako se kaže omiljeni? Pogledaj im sto. Ko puši? Ovaj. Ovaj ne. Ovaj ne. Ko puši? Ima ih. Ima ih. Ko sedi ovdje? Evo, ovaj. Oco, evo šta čekaj dugo. Ha? Ali pušite? Pa ko puši, bre? Puše oni svi, bre. Evo ovaj tamo. Pa gledaj šta ste radili ovdje. Jesi kupio metlo? Jedna za unutra, jedna za napolje. Šta je ovo? Koja je ovo boja? A boja prljavi bazen. Oho. Od kiše. Ma pusti ti Teodoru. Teodora dobro, nego kako vi ovdje? Kako ti, jel radiš ti nešto? Vidi gdje cigare baci. Ovo ti je od Ivana Marikovića cigare. On puši ovo. A vidi ovo. Vidi neko već se jebo gore. Izvinješ. Kako? Pa to suvati, zdrži se za to i... Ne, nego stavi ćebe, vidiš? Tu se, tu se navlače. Gledaj. Vidi ovo. Sad ćemo da... Gotovo. Da budeš... Da budeš sada mnogo ozbiljnija i oštrije. Ajde! Unutra svi! Ajmo! E, on je, evo Mars. Ajmo! Ajmo unutra! Ima dečka, ličina debila, a ti mi tako stoviš kod Parabuna Banga. A ja sam, mislim, ovo je strašno, ali nemaš. Što se desilo tu? A to je od samog početka tako. Gledaj. Ajmo, deco! Inside, please. Grlo me grebe, da ti kažem iskreno. Grlo me grebe. Pa joj, mi smo, ja sam bio antibiotike 6 dana pio. Stvarno? A. Ajde. Ajde, ulazite. Ulazite svi unutra. Vidi tu da li ima neko. Mićo!